Ćao drugari, dobrodošli na My Petit Story YouTube kanal. Za danas vam spremam nešto slatko. Da, sigurno će žene biti posebno zadovoljne ovim receptom, jer mi naravno, žene će mi razumjeti, imamo te dane kad nam se sve jede slatko pa slano, slatko pa slano, ceo dan bismo nešto jele. I kasnije, kad se dobro najedemo slatkiša, šta se desi? Grize na savest. Jeste, jer smo pojele previše, a nezdravo je. Tako da, kad vam padne na pamet da biste pojela nešto slatko, nemojte trčati u supermarket, već zgrabite sljedeće namirnice. I ne bi mi bilo da imate, znate već onaj chop chop secko, ali pošto ja trenutno u ovom stanu nemam, ja ću probati da ovaj recept odradim sa blenderom. Za početak iseckaćemo lešnike. Ja sam ih prethodno propražila, kao što ste mogli da vidite. Naravno, možete staviti i onako sirove, ukoliko tako više volite. Sad kad je sve to dobro izblendano, miriše sjajno. Stavit ćemo agava siru. Kao što sam rekla već, možete koristiti i med i jagorov siru. Sljedeća stvar koju stavljam jeste kokosovo ulje. Kao što vidite, ja sam napisala mere za sve ove namirnice, ali ja iskreno sve to pravim adekvatno. Zatim, ekstrakt od vanile, u ovom slučaju je vanila u prahu, i kakao. Naravno, potrudite se da pronađete što zdraviju varijantu kakao, kako on u sebi ne bi sadržao šećere. Kao što znate, svuda su danas šećeri, sve je prepuno šećera. Ja se zaista trudim da ih izbegavam. Naravno, znate da prekršim i da pridržavam se ja striktno svega toga, ali se trudim zaista koliko mogu da jedem zdravije. Sad ću mi opet malo ovo izmiksati. I sad kad smo sve to zavali, možemo prebaciti u neku tegliču, kasicu, sve jedno gdje želite da odložite. Ne malo ovaj blender namučio, nije baš idealno rješenje. Ovo toliko dobro miriše da ja ne mogu da izdržim da ovo ne probam. Tako da se vraćam za sekundu. I, da li sam vam nedostajala? Evo da probamo šta smo da napravili. Dragi moji, to bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da ćete probati ovaj recept, jer zaista vam ne treba puno da napravite nešto ovako ukusno i veoma zdravo. Napišite mi u komentarima kako je sve to ispalo. Možete mi poslati fotografije. Znam da su mnogi jedva čekali da snimim ovaj recept, kako bi i oni uživali u ovoj poslastici. Vidimo se neki drugi put, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da zapratite ovaj YouTube kanal jer mnogo zanimljivih videa sledi. Vidimo se neki drugi put. Ćao!
Strašna je moda, snimamo, da pravimo. A, šipak, kako ovaj radi. Ja sam danas nešto luda. Za početak strava si, baš si slatka. Mogu da ga otvorim. A, treba mi snaga. Snaga. Blooper, ono kad ti upadne etiketa. Kako se mu gulje. Drage moje devojke cimerke, ako nađete deo etikete, da znate, preživit ćete. Tada! Ovi bloopersi mogu da idu na YouTube-a. Bye-bye.